Koliko je sportski teren nalik životu? Koliko zapravo indikuje neke, po znacima navoda, životne borbe koje svaki čovek vodi gotovo svakodnevno? Pa jeste, jeste borba. Da li je to sport, da li je život, svakako treba svaki dan i pregurati i biti prvenstveno koncentrisan na zdravlje, na porodicu i na neku sreću, koliko je god to izvodljivo. Jednostavno, neki ljudi nemaju privilegiju da rade ono što voli. To je pregurati takav dan, ne sumnjam da je stvarno i teško i zahtevno. Ne kažem ja da svaki dan dođem i uživam u treningu, ali znam da je to nešto što moram da radim da bi bila sutra bolja. Ali jeste borba, treba izgurati, da kažem, svaki izazov. Nekad neće biti lako, nekad hoće, nekad nećete uspeti u svakom izazovu, ali jednostavno uvijek treba gledati korak u napred i šta bi trebalo da uradite da bi sutra bili bolji.